Dejan Dragović je očigledno rešio da postane influencer posle pobede u Zadruzi 5 i unovči na taj način dodatno svoju popularnost koju je stekao krvlju i znojem kroz golgotu koju je proživao sa svojom bivšom suprugom Dalilom Dragović. Jedan od njegovih prvih snimaka na YouTube kanalu bio taj gde odlazi sa Aleksandrom u svoju porodičnu kuću u Veternik i upoznaje sa svojom porodicom. Sve je proteklo u najboljem redu, ali ono što je šokiralo sve njegove fanove jeste Dejanov naslov klipa koji je objavio: Aleksandra Nikolić u Veterniku, Biljana je izbacila iz kuće. Ukoliko imalo pratite YouTube scenu, shvatit ćete da se Dejan samo uklapa u tu branšu, jer većina YouTubera stavlja naslove koji ne odgovaraju istini kako bi povećali preglede na ovoj platformi i samim tim više zaradili.